Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 24. oktobar 2020. Skupština Srbije počela je raspravu o predlogu zakona o ministarstvima, čime se stvaraju uslovi za formiranje nove vlade Srbije sledeće sedmice. Prema predlogu zakona o ministarstvima, vladu Srbije će činiti 21 ministarstvo, 3 nova biće ministarstvo za brigu o porodici i demografiji, ministarstvo za ljudska prava, ravnopravnost polova i društveni dijalog, kao i Ministarstvo za brigu o selu. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je da će svi potpredsednici parlamenta predsedavati sednicom po utvrđenom redosledu i da će to biti doprinos atmosferi, tolerancije i odgovornosti za funkcionisanje Narodne skupštine. U prethodnih nedelju dana 80% svih potvrđenih slučajeva virusa korona je u uzrasnoj grupi do 65 godina, rečeno je na sednici Republičkog kriznog štaba. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević je rekla da od ukupnog broja potvrđenih laboratorijskih slučajeva koronavirusa 15% zahteva hospitalizaciju. Više je primljenih nego otpuštenih iz bolnice, a preventivne mere su efikasne ako se poštuju, ističu nadležni. Pomoćnik ministra zdravlja za inspekcijske poslove, dr. Goran Stamenković, kaže za RTS da je tokom prethodne noći u prvom zajedničkom inspekcijskom nadzoru kontrolisano 40 objekata u Beogradu i podneto 15 zahteva za pokretanje prekršajnih postupaka. Najčešći prekršaji su u ugostiteljskim objektima, a najviše u noćnim klubovima, naglasio je Stamenković i dodao da su prošle nedelje dva objekta uz pomoć interventne policijske jedinice ispravljene zbog nepoštovanja mera. Domaći softver za praćenje virusa korona na kome radi Univerzitet u Kragujevcu sa kolegama iz Rijeke i sa Harvarda je metodološki završen i do kraja godine treba da počne sa primenom. Softver koji za cilj ima da simulira šta se događa u pacijentu koji je zaražen virusom korona i da predvidi šta će se sledeće desiti i kako će se virus širiti, testiran je na prvih 20 pacijenata i pokazao je zadovoljavajuće rezultate, a do kraja godine testiranje treba da prođe još 100 pacijenata, kaže Zatanjuk, rektor Univerziteta u Kragujevcu Nenad Filipović. U opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova zadovoljni su odzivom sugrađana u akcijama prikupljanja humanitarne pomoći u okviru meseca solidarnosti, jer je prikupljeno oko 3 tone odeće, hrane i hemije. U Crvenom krstu radi na tome da se što više sugrađana uključi u humanitarne akcije, a mesec solidarnosti se obeležava na mnogo načina. Počinje dečijom nedeljom u okviru koje se organizuje trka za srećnije detinjstvo, obeležava se Svetski dan hrane i Međunarodni dan borbe protiv gladi. Podeljeno je oko 210 kg meda u predškolske ustanove u školi Anton Skala, kao i korisnicima narodne kuhinje koji su dobili i dodatne količine suhomesnatih proizvoda i testenine. Sve aktivnosti su organizovane na bezbedan način, poštujući mere prevencije, a tako se vršila i podela. Iz tog razloga garderoba je pre podele morala da odstoji neko vreme, a zatim su u svim mesnim organizacijama najpre podelili jakne za najmlađe. U susret zimskom periodu i dalje je potrebna pre svega topla odeća, ćebat, prekrivači, tako da iz Crvenog krsta pozivaju građane koji mogu da pomognu na ovaj način, ali takođe su i male zalihe krvi, tako da je apel i na dobrovoljne davaoce krvi da se odazovu akcijama. A redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je danas u Staroj Pazovi uz dodatne mere sigurnosti kako bi se sprečilo širenje infekcije koje podrazumevaju dezinfekciju i socijalnu distancu među davaocima. Na teritoriji opštine Stara Pazova realizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa Crvenim krstom i Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Koliko je bezbedno biti davalac zbog COVID infekcije, pitaju se mnogi, a upravo je to jedan od razloga što se prethodnih meseci teško i retko odlučuju da daruju krv. Međutim, među staropazovčanima nema straha, ističu želju za aktivnim učešćem. Krv dajem i zbog sebe i zbog drugih, ja se mnogo zdravije osjećam kad dajem krv, a i prosto u ovo vreme korone kada svi moramo da svoje zdravlje, kako da kažemo, čuvamo, moramo da brinemo i na ostale. Nije loše dati krv, ja sam davalac krvi, dajem
jedan put, na primjer, godišnje, dva puta, mogu nekom da pomognem. Dobro se osjećam, nikad nisam imala problema, preporučila bi drugim građanima koji su u mogućnosti da daju krv, ako može nekom da se pomogne, zašto ne? Kako bi se izbjeglo čekanje i obezbedilo što brže odvijanje humanitarne akcije, doneta je važna mera prevencije. Ovo su nove knjižice koje svako od davaoca dobija, koje je dao krv za Vojvodinu, i ovo bi bilo veoma korisno da ponesete svaki put kada dođete da date krv, zato što u ovoj knjižici ima vaš kod i može mnogo brže da vas potraži u računaru, sistemu, kako ne bi pravili gužvu i zastoj dok ne nađu vas bez ove knjižice. Za dobro funkcionisanje zdravstvenog sistema potrebno je blagovremeno i efikasno snabdevanje zdravom krvlju. Dovoljne količine u rezervama su od velikog društvenog značaja. Postoje neka ograničenja u vezi sa periodom u kom treba da budu bez terapije da bi mogli da daju krv, koji nisu imali simptome korone infekcije i nisu putovali izvan Srbije u posljednjih 28 dana. I najpotrebnije krvne grupe su nulta i A krvna grupa. Zalihe su sada malo manje zbog aktuelne epidemiološke situacije. Svi koji su zdravi i mogu da doniraju krv ne treba ni na koji način to da odlažu, jer je pomoć sada najpotrebnija. Budite deo humanitarne akcije, poklonite nekom život i postanite heroj. Zbog planiranih radova na elektromreži u ponedeljak 26. oktobra ove godine u Staroj Pazovi bez struje će u periodu od 9 do 12 časova ostati potrošači u ulici Zmaji Jovinoj od ulice Branka Radičevića do Svetosavske i ulica Svetosavska od broja 22 do broja 32. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Nakon današnjih utakmica sutra se nastavljaju igre u 14. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina, kada Dunav u Starim Banovcima igra sa ekipom Feniksa 1995. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Podunavac u nedelju u Belegišu igra sa Slogom iz Erdevika, a Sremac u Vojki dočekuje Indeks iz Novog Sada. Sve utakmice se igraju od 14 časova. Pomeranjem kazaljki na časovniku 1 sat unazad sa 3 na 2 sata, u noći između subote 24. i nedelje 25. oktobra počinje zimsko računanje vremena. Kako je saopštila Direkcija za mere i dragocene metale pri Ministarstvu privrede, praksa je da se svakog posljednjeg vikenda u oktobru pomera sat unazad i prelazi na zimsko računanje vremena, a ovo pitanje je regulisano zakonom u većini evropskih zemalja i u Srbiji. U nedelju oblačno i hladnije, mestimično sa kišom. Prestanak padavina se očekuje uveče i tokom noći. Vetar u većem delu će biti slab, ponegde na istoku umeren istočni. Najniža temperatura od 7 do 12, a dnevna od 14 do 17 stepeni. U ponedeljak ujutru i pre podne razvedravanje, posle podne pretežno sunčano i toplije. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.